Ja evo upravo ovde sam u studio sam stigao sa iz ulice nosioci albanskih spomenica koje je u toku ne sanacije nego asfaltiranje. Sanacija završena. Kažu da će biti moderna ulica. Biće izuzetno moderna ulica, vidjet ćete u ostalom i vaš reporter je bio na licu mesta pa će i ovaj, vaši slušalci, pratioci ovaj, to imati prilike da vide. Ulica je baš urađena onako kako treba u skladu sa svim nekim ovaj savremenim standardima, bit će jako lepa. To je jedna od poslednjih, da kažem, ulica u naselju Tanasku Rajić koja iziskuje sanaciju i asfaltiranje. U toku je počela inače sanacija ulice Partizanske ulice. To je druga faza izgradnje, odnosno sanacije Partizanske ulice. Vodovod i kanalizacija na terenu, menjaju cevi i tako dalje. Kad se to završi jako brzo, pretpostavljam da će u narednih desetak dana i taj deo Partizanske ulice biti asfaltiran i samim tim završen i završena ta druga faza Partizanske ulice. Nakon toga ja mogu kažem ostaće još neki zaista mali delovi infrastrukture ulica ovaj, u naselju koji će iziskivati sanaciju i novi asfalt. Sama ta činjenica govore da su meštani naše mesne zajednice, verujem, svako ko je iskren iz mesne zajednice će reći da je zadovoljan, jer u 21. veku govoriti o potrebi za novim asfaltom i za savremenim ulicama je zaista bespredmetno. Zato smo mi svi prezadovoljni što tako naše naselje, eto, iz godine u godinu raste. Ne raste, ali raste u nekom pozitivnom smislu. Sve lepše i lepše izgleda. Pomenuli ste stadion. Tu imamo problem. Radovi na izgradnji stadiona su stali. Ne radi se o bilo kome iz lokalne samouprave. Jednostavno, radi se o projektu koji je u okviru međugranične saradnje i prosto rečeno finansiranje tog projekta se čeka. Onog trenutka kada dođe do pozitivnog, ubeđeni smo, pozitivnog rešenja finansiranja tog projekta, tog trenutka će i stadion nastaviti, teren i stadion, objekti oko stadiona, oko terena biti nastavljeni sa radom. Takođe, u prostoru, to sad, pored kasarne, znači između fudbalskog stadiona i kasarne, ta ulica, doduše ona nema naziv, pa ne znam, nije ulica, ali je put da između kasarne i fudbalskog stadiona, i tu oko tog starog fudbalskog stadiona se takođe vrši priprema za sanaciju i asfaltiranje tog dela ulice kod kasarne. Da, tog dela ulice kod kasarne, što bi, eto, da se nadovežem na turnir, uokvirilo tu lepšu sliku oko stadiona gde se igra turnir. Da. Sad me interesuje, to je veliko naselje, ajde, nemate školu, kakva situacija, imali potrebe za vrtićem, koliko dece imate, imali deca prostora za igru, napravili se tamo jedan teren sa veštačkom travom, imate igraonicu, u toj nadgradnji nekoj, kakva je situacija? Potreba za školom, ne, znati ne, sami... Ne, to bi bilo previše. Da, znati sami kakva je situacija u Pirotu, da se, nažalost, verujem na svačiju žalost, broj dece i odelenja u školama, našim osnovnim školama, smanjuje. Tako da potreba za osnovnom školom zaista ne. Što se tiče potrebe za vrtićem, verovatno da. Ja mogu da kažem, pošto iz nekih statističkih podataka, jer mi, kao što dobro znate, u okviru nove godine i pripremamo tu, delimo paketiće na Badnji, da, tako, delimo paketiće, pa znam da svake godine imamo negde oko 100 do 110 deteta kojima, to je do 7 godina starosti. Znači, nove... Pitanje porasti ili se smanjuje broj deca? Verujte mi, poslednje dve godine su pokazali neki lagani porast, eto. To je dobro, da. Eto, to je dobro. Znači, nije neki veliki porast, ali jeste porast. Ovo što se tiče novoupisanih... Da. Novoupisane dece koje su u prethodnoj godini, jeli, rođena. Recimo da je to negde oko 20-ak, 15-ak do 20 deteta na jednu godinu za naselje. Naselje je veliko, ja mislim da bi to trebalo naravno još više, jeli, naselje ima oko 3200 i nešto stanovnika, to je 1000 kuća. Znači, mislim da bi to trebalo još više, jeli. Ono što mene raduje, kao da kažem, kao predsednika mesne zajednice, ima dosta
mladih bračnih parova, mladih ljudi koji se sele u naselje Tanas Korajić iz centra ili iz nekih drugih krajeva. Imate li prostora gde da se širite što se tiče tih urbanističkih rešenja i izgradnje kuća? Ima, naravno, ima, vi znate, verovatno prostor, to sad investitori treba da oni ocene da li imaju interese za tako nešto, ali znate, onaj prostor između kasarne i naselja Tanas Korajić prema naselju Rogoz, taj... Tu su i neke zgrade bile započete i stale, da. Ostalo, znači, to je kompletan prostor koji može da se iskoristi za, upravo za stambene zgrade, recimo. Ostatak prostora je isplaniran, znači, to je plansko naselje koje ima, tačno se zna gde šta stoji. Imamo jedan veliki prostor koji čeka, da kažem, nove ideje, to je prostor kod između ulica Treći Puk i Tanas Korajić, onaj, to je jedan veliki prostor koji isto stoji, eto, prazan i čeka neke nove ideje i projekte. Projekat i ideja, odnosno ideja ima, projekti za sada stoje u mestu. Treba se rade, da. Za sada treba stoje u mestu, teško su vremena. Teško su vremena, nije lako obezbediti... Ali imate ideje i plan. Ali ideje, da, naravno. I jedno takvo naselje, taj prostor je, Boga mi, zaista veliki i ja se iskreno nadam, a i svi se nadaju da će neki investitor naći interesa da tu uradi nešto kako treba. Tu imaju sad sportski teren i više ne, realno. Znači, mi imamo gore mali sportski centar pored tog novog stadiona koji se radi. Imamo ovde stadion gde se igra turnir, znači taj mali stadion za male sportove, nadamo se kad se uradi taj za veliki fudbal. Znači, što se tiče sportskih objekata, realno naselje će sa tim stadionom biti u potpunosti. Možda tribina na ovom... Tribine na ovom novom stadionu, ajde da se napravi prvo novi stadion. Pa ne, na ovom, mislite, da igrate turnir. E pa da, dogradnja zbog boljih uslova za praćenje, jer tribine definitivno ne zadovoljavaju... kapacitet tribina definitivno zadovoljava posetu. Poseta kad recimo samo u finalu smo imali preko 2000 ljudi. Mnogo ljudi je stajalo sve vreme. Mnogo ljudi je, više od polovine stajalo, moralo da traži načina kako da se dovija, kako da isprati na kvalitetan način utakmicu, ali niko se nije žalio.